Ovo je marcipan domaći, ovo sam ja napravio svojim rukama. Ako te zanima kako se pravi domaći marcipan, ostani do kraja ovog videa i pre nego što krenemo, lupi like, komentariši ovaj video, zaprati me ako već nisi, tako pomožeš rad moga kanala, uživaj u videu. Evo, sada ćemo da pravimo domaći marcipan. Šta nam je potrebno? Imamo blanširani badem. Ovom prilikom ja imam 200 grama blanširanog badema, ako te zanima kako se blanšira badem, imaš u mojim videima. Treba nam ovako jedan secko, treba nam malo vode. E sad, stvar je ukusa, koliko šećera stavljate, možete staviti 100 grama, 200 grama, 150 grama, ovdje imamo 200 grama, ove prilike ću da stavim 200 grama prah šećera. Imamo ovako aromu badema, vi možete da koristite i aromu u zavisnosti šta pravite. Ja ću ovom prilikom da pravim neki kolač, tako da ću koristim i aromu ruma. A vi to ne morate, znači za domaći marcipan treba vam aroma badema. Možete da koristite koje arome volite, na primjer aromu vanile. Evo, sada ćemo ovaj badem da ubacimo u secka i od toga ćemo prvo da napravimo bademovo brašno. Treba samo dobro da se samilje. Evo, sada ćemo to da odradimo. Znači par minuta. Dok se to dobro ne usitni. Evo da imamo kako izgleda. Evo, moramo ovom špatulicom da spustimo ovo što se zalepilo. Treba još malo. Evo, pogledajte, čim je krenulo da se hvata ovdje po zidovima, to je to. To je dovoljno, ne treba više. Sada ćemo u ovo da ubacimo šećer. Evo, ja sam ubacio 200 grama šećera. Tačno znam da ova moja teglica prima 200 grama šećera. Ubacit ćemo sad arome ukusu. Ja sam prošli put stavio par kapi i sad ću, nema potrebe više. Samo da otvorimo. Nema potrebe više. Ovo je jako aromatično. I ubacit ću ovom prilikom malo i ruma. Zato što ću poslije da pravim neki kolač sa ukusom ruma. Tako da to ću da ubacim. I ubacit ću jedno 3 ove supene kašike vode. Pa ćemo dodati ako bude još trebalo. Sada ćemo to... Ne mogu da vam opišem kako ovo lepo miriši. Da nastavimo da... Evo, pogledajte. Dodat ću još jednu supenu kašiku vode. Znači, da bi lakše bilo poslije da se zamesi. Evo, sada ćemo to da vidimo. Evo, pogledajte kako je lepo mekano. To je to. Sada ćemo to da izručimo u jednu posudu. Ili možete na sto direktno, na onaj silikon za mešanje testa. Sada ćemo to da prelepo miriši. Ko voli rum, ja sam oduševljen. Sada ćemo to da sručimo sve ovdje. Prošli put kad sam pravio
onaj kolač. Bilo mi je malo suvlje, pa sam sad dodao malo više tečnosti. Lakše je za manipulaciju kad je ovako tečnije nego kad je onako suvlje, a i kasnije su kolači ukusniji kad nije onako suvo. Onaj kolač mi je ispao malo suv, malo više suv nego što ja volim. Sada ćemo ovo ovako malo da umesimo. Pogledajte kako to lepo izgleda. Pogledajte kakva je tekstura. Lepljivo je onako. I miriše baš. Sad što ćemo da radimo? Ako nemate stretch foliju, ali najbolje koristiti stretch foliju za te stvari. I to ćemo sad da izručimo u ovu stretch foliju. Što ćemo da radimo? Sad ćemo da oblikujemo neki valjak, pa ćemo da stavimo u frižider da se malo stegne. Ovako. Dobili smo. Evo sad ide u frižider na nekih pola sata da se malo stegne. Ovo je domaći marcipan. Ako sam ti pomogao, lupi like, komentariši ovaj video, zaprati me ako već nisi.